Što se bioskopa tiče, imamo redovne projekcije koje će se do kraja godine održavati. Imamo 4 redovne projekcije filmova od 21 sat. To su filmovi Nož u leđa, Slavna 24 sata, Le Mans, Ajvar i ono što je možda i najaktuelnije, Star Wars uspon Skywalkera, koji će se, čije će projekcije biti do kraja decembra. Ono što je bitno da napomenem, to je i pošto je kraj godine i sve u duhu darivanja, imat ćemo, Dom kulture će organizovati i besplatne projekcije za naše najmlađe sugrađane. To će se desiti 28. decembra i bit će dve projekcije, jedna od 17 časova i jedna od 19 časova, na kojoj će se prikazivati crteni filmovi za decu koji će biti sinhronizovani i projekcije će biti 3D.